Pozdrav svim našim dragim gledalcima, nalazimo se u Herceg Novom na 17. po redu u Sunčanim Skalama. Bina je kao što vidite i dalje sjajna, ekipa uigrana, atmosfera u backstage-u odlična. Stoga šta drugo da kažem nego da ostanete sa nama do kraja emisije. I naravno da ne zaboravim da se zahvalim našim dragim prijateljima, Phoenix Gizu iz Novog Sada koji nas je dovezu u Herceg Novi, omogućit će nam povratak nazad za Novi Sad. Zahvaljujemo se hotelu Vili Aleksandar u Herceg Novom i naravno zahvaljujem se Reviti koja svako jutro izmami osmeh na moje lice i bez čijih napitaka ja ne bi izgledala ovako sveže i odmorno večeras. Stoga ostanite sa nama do kraja. Nekad bih htela da izađem s drugaricama, još kad bih smela to bih i uradila. Nisam od onih što bi iza leđa varale te, nisam od onih što za jednu noć bi dale baš sve. Ja sam od onih što je uvek ludo iskrena, jedna od onih uvek smerna verna. Non stop, non stop, ti si ljubomoran. Non stop, non stop, zar nisi umoran. Non stop, non stop, u stopu pratiš me. Non stop, non stop, od nje da shvatiš me. Non stop, non stop, ti si ljubomoran. Non stop, non stop, zar nisi umoran. Non stop, non stop, u stopu pratiš me. Non stop, non stop, bit će kasno kad jednom shvatiš me. Mlada pevačka snaga Dunja Marković iz Beograda. Dunja, čao. Ćao. Prvi put sam na Sunčanim Skalama i nastupaš na večeri Nove zvijezde, ali tako? Tako je. Prvi put sam nastupila sam pre neka 2-3 minuta, bila sam deveta po redu. Na Bini sam se osjećala sjajno, jako sam zadovoljna nastupom jer sam sve ovo dugo spremala i sve pozitivno zaista. Odlična pesma, ko je uradio pesmu? Hvala puno, pesmu su radili Mare i Graja, koji su inače radili pobjedničku pesmu Eurovizije Mare i Šerifović Molitva. Ja se nadam da će ovoga puta eto, oni biti taj pobjednički tim i ja zajedno sa njima. Uz tebe smo, sem toga, odličan i scenski nastup, da li je bilo potrebno puno vremena da ga uvežbaš? Hvala, pa nije bilo puno vremena potrebno za vežbanje, s obzirom na to da se jako dugo bavim modernim i jazz baletom, tako da sam angažovala dve drugarice, inače balerine iz Narodnog pozorišta, nekoliko dana smo spremali nastup, stilistkinja je odradila... Da, stilistkinja Sanja Zdravković koja brine o svakom detalju na meni bukvalno, evo cipelice koje je spremala, mislim jedno dve nedelje je šila cipele, specijalno za ovu priliku, prezadovoljna sam zaista. Prava senzacija i pravo osveženje za Herceg Novi, da li ti prilaze dečki, dečaci? Dečki, dečaci i muškarci prilaze, zašto da ne, prijatno daju po neki kompliment, pitaju koliko ostajem u Herceg Novom, da li se zadržavam. Koliko ostaš u Herceg Novom? Kada se začuju da se zadržavam, sigurno jedno 15-20 dana oduševe se. Pa spojila sam prosto eto, i radno, i lepo, i korisno. Tako da ću ostati sutra da odgledam festival, ako Bog da uđem i u finale. I nakon toga sam evo u Herceg Novom, ovdje kupam se i sunčam još 15 dana. Da li ćeš možda negdje i nastupati ako te pozovu? Pa ako se nešto umeđu vremenu dogovorimo, zašto da ne? Ja sam čula da ovdje ima jako lepih diskoteka, nekih sada ne bih baš govorila i mene i reklamirala, ali zašto da ne? Kada možemo da te očekujemo u Novom Sadu? U Novom Sadu, ja sam snimala dva spota u Novom Sadu, tako da ću sigurno navraćati. Javit ću vam se, pa eto da nešto lepo pevamo, snimamo, da se... Biće nam drago. Hvala također. Sunčane skale 2010. Nestaje sve i tuga opet tu je, ne čujem ja što moje srce čuje, izlaza sve. Ni suze nisu više, vrti se krug, ja vraćam ti dug. Dao si reč da ćemo biti jači, jasno je sad šta vernost tebi znači, izlaza sve. Ni laži nisu više, nestaje svaki trag, da bio si mi drag. Krug, u krug, u krug, dug, je dug. Nina Radulović po prvi put na Sunčanim Skalama. Nina, čao. Ćao, nadam se ne posljednje. I mi se nadamo. Kako se provodi? Sa kojom pesmom si učestvovala večeras? Učestvovala sam se sa pesmom koja se zove Krug. Nju je pisao, tačnije muziku je pisao Nenad Knežević Knez, aranžman Kobac i Knez i tekst Ljubo Jovović. Provodim se fenomenalno. Zaista sam mislila da festival daje onu neku vrstu treme koja koči, koja destimuliša, ali nisam bila pravo. Kad sam kročila na onu Binu, verujte mi,
svi strahovi su otišli, bilo mi je predivno. Najdraži ljudi su sedeli u publici i bodrili. Moram da primetim, mada naši gledalci to nisu videli, ali ti si izazvala pravu senzaciju večeras svojim izgledom, pa ko je za to zaslužan? Hvala prvo na komplimentu. Zaslužan je Peđa Vukašinović, on je radio ovu, da kažem, haljinu, odnosno kreaciju, a preostali deo tima je sa Sunčanih skala i to je Zoran Vukčević, zadužen za frizuru, i njegov tim devojaka koje su zaista uradile fenomenalno sve ostalo. Šta je sa voditeljskim poslom? Da li ćemo tu skoro gledati ponovo na nekom novom projektu? Hoćete od septembra, ako se ne varam, čak i na dva, odnosno radit ću dva projekta. Nije ništa stalo, ja sam morala da završim fakultet, završila sam konačno političke nauke i novinarstvo, tako da sam sada i stručnija i profesionalno opredeljenje je to, a ovo je samo jedan dodatak i mislim da bi finalni rezultat mogao da bude zaista mnogo dobar. Svaka čast, kako to sve postižeš i organizuješ, da li tu ima vremena i mjesta za ljubav? Da, ima naravno, ima. Volim sve one koji me okružuju, a to su mama, tata, sestra, momak, sestričina, momak i tako dalje. Sve, naravno, sve koji su u mom okruženju. Biram uvek onako posebne ljude. Svaka čast, Nigna, hvala ti, želimo ti da uvek ostaneš tako lepa i nasmijana i eto da pobediš. Hvala vama, za sada mi je ambicija zaista da učestvujem, ako pobedim, divno, a ako ne, vidimo se i sljedeće godine. Vidimo se, ćao! Ćao!